Hodam peti put od Kragujevca do Beograda i sada idem do predsednika Aleksandra Vučića. Svima sam se obraćao i ništa. Nadam se da će predsednik da pomogne meni, mojoj, ali i ostaloj deci, rekao je Kragujevčanin Đorđe Joksimović na polasku iz Kragujevca. Njemu je pre tačno 6 godina oduzeto roditeljstvo i roditeljsko pravo. 3 ćerke su u hraniteljskoj porodici, a Đorđe smatra da je ispunio sve potrebne uslove. Kako kaže, zaposlio se, sredio kući i želi da mu sud vrati decu. Krećem pešicu u Beograd kod predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Išao sam i u Centar za socijalni rad i u ministarstvo, a moja agonija i dalje traje. Patim ja, pate deca, a centar u Kragujevcu mi stalno daje nove zadatke, kaže Đorđe. Nakon posljednjeg sastanka Đorđe je rečeno da sada treba da pohađa 3-mesečnu školu roditeljstva. Nadam se da će predsednik da me primi. Ako ne lično, onda želim da mu se obratim ovako preko novina. To mi je jedina nada. Želim da vidi kako se centri za socijalni rad odnose prema pravim roditeljima, kao što sam ja, objašnjava Đorđe. On je više puta dolazio u žižu javnosti kada je hodao do prestonice. Poslednji put za njegovo ime se čulo u javnosti posle premijere filma Otac, Srdana Golubovića, koji je snimljen po Đorđevoj životnoj priči.